Veliki aplauz za sve vas, jer je i ove noći vaš izbor televizije Zona Plus. Veliki aplauz i za moje goste, dve žive legende i jedna legenda u usponu, jel tako možemo da kažemo. Prvi moj gost, znamo ga i volimo svi u Nišu. Započinjemo dan, u stvari započinjeli smo dan sa njim. Svojim gromkim glasom znao je, kako to kaže danas, bukvalno iz kreveta smesti u cipele. Govorio je jezikom naroda, zato smo ga svi volili. Punio je sportske hale i onako je opšte narodno poznat i poštovan lik u Nišu. Da, punio je sportske hale, zabavljao nas svih ovih godina. Nažalost, posljednjih 5-6 godina možemo da ga čujemo u vestima, onim beogradskim. Nije kao pre, ali i vremena su se promenila. Mogao je da bude profesor, mogao je da radi u struci, jer je inženjer zaštite na radu, ali uprkos brojnim profesionalnim izazovima, i on je, baš kao i mi, zaražen tim sindromom koji se zove i virusom koji se zove novinarstvo. Bio i ostao ovaj novinar, legenda niškog radio novinarstva, Ozren Rašić, moj prvi gost. Oki, za prijatelje, gde si, druže? Dobro mi došao, tvoje mesto. Druga moja gošća, ona je mlada, uvek nasmejana, puna energije, optimizma, predusretljiva. Uvijek je svude na svakom mestu gde se nešto dešava u gradu, pa samo ove godine najmanje 10 puta sam je sreo. I jeste mladi ambasador i u ovoj i onoj organizaciji, volonter na ovom i na onom mestu, pokušava svih tih godina, a posljednjih 5-6 godina jeste prisutna na javnoj sceni Niša, pokušava da kaže računajte na nas. Računajte na nas i pokušava da kaže nije omladina takva za kako je mnogi smatraju. Nije ni rđava, ni bez ambicija, i bez volje, i bez energije. I ona je borac za bolji status mladih u Nišu. Tamara Sević, gde je taj osmeh Tamara? Tu je, moja druga gošća. Zaodušo, izvolite, tvoje mesto. I oni koji ne vole njegovu muziku, jako ga poštuju. Činjenica je da bi ga možda više poštovali da je otišao iz Niša, ali ga zato ovako više vole. I on je onako miran, tih, pošten momak. To je za njega onako karakteristika. On je na sceni Niša prisutan, boga mi, nekoliko decenija. Početkom 80-ih, vinuo se u nebo s onim hitom, Šabanovim hitom Prokleta je Amerika. A onda, hit do hita, a onda pune sportske sale i dvorane, ne samo Srbije, ne samo bivše Jugoslavije, već i Balkana. Već decenijama jeste zvezda u Srbiji, ali jeste zvezda i u Bugarskoj. On je bio i ostao uvek tih, fini, šarmantan, i ono mladić, mladić svih ovih godina. Jedna od najvećih narodnjačkih zvezda Srbije, s ponosom kažemo naš Nišlija, Boban Zdravković, moj treći gost. Još jedna živa legenda. Zdravo, Bobi, konačno da se sretnemo. Stalno si na nekom putu, ali svuda prođi i kući dođi. Sa nama ove noći, kao što znate, ovaj kultni, kultni, može tako kume? Kultni niški bend La Campanella. U pauzi između dve tezge, eto smo tu, hvala Bogu ima posla, je li tako? Za dobre muzičare, za prave kraljeve zabave uvek ima posla. Družit ćemo se mi, Boga mi, na Paliluli za Novu godinu, ali i ovog četvrtka i sledećeg i svakog četvrtka sa nama u studiju La Campanella, Kobac, Saša i kum moj. Izvolite. Zadnji put, nismo više zajedno. Zadnji put, usne sam ti ljubio. Ako me ikad poželiš, jer se u suzama probudiš, ne zovi me, znaš šta je gotovo. Zaboravit ću sve, sve
su slike opstale I ne znam kako, al boje su nestale Nisam te dugo vidio, kažu da si se promenila Kosu pustila I nestala Zaboravit ću sve, sve što bilo je Kao da te nikad nisam volio Zaboravit ću sve, sve što bilo je Zadnji put, usne sam te ljubio Se sam ti ljubio Bravo, bravo, bravo A, dobro je to zvučalo Tamara, osmijeh je tu, je li tako? Je li ovo prva tvoja emisija u kojoj govorimo o tebi, ono što radiš U kojoj nećeš da najavljaš neke akcije, neke događaje Zvanično prva emisija u kojoj neću da pričam akcijama zaslužila si, zaslužila si E, šta si ti? Znam da si mladi ambasador Znam da si bila u onoj ulici za lepši Niš Da si tamo nešto radila Znam da promoviš sve manifestacije Znam da si volonter Nišvila Znam da si bila da su igre za mladi Šta ti sve radiš? Odakle tolika energija? Energije uvek ima. Za početak, osmeh kao što si najavio na početku, osmeh na lice. Sve se može kad se hoće. Kao što si pomenuo mlade ambasadore, bila sam koordinatora mladih ambasadora, sada sam jedan od alumnih članova, u dostignućima mladih sam, savet učenika srednjih škola. Ne znam, navešću kasnije kada budu pustili fotografije koje smo akcije radili, koje akcije sam radila zapravo kroz ovih nekoliko, da kažem, poslednje... Pa ti nije dosadno? Naravno da ne. Te nije umorila sve to? Naravno da ne, ovo je zabavno. Raditi se ljudima je zabavno. Ako voliš to što radiš, nije ti teško. I računajte na nas, da tako? Računajte na nas, naravno. Bez toga ništa. Nismo mi tako loši mladi, jel tako? Da, mi se trudimo da budemo još bolji. I uvek ćemo da težimo ka tome da budemo bolji i ostvarimo svoje ciljeve. Ali voli, Ozrene Bovane, voli tradiciju. Ja dođem, ono, bio je, kako zašle, stani mi na teglu, izađi mi na teglu. Da, izađi mi na teglu, imam fotografiju I toga, inače. Strema se, Ajvar, kad tamo, Tamara. Rekao, svud sam očekivao da te vidim, ali za šerpom da mešaš Ajvar, e, to je najprijatniji iznenađenje. Tamara, hoćeš li sutra biti u pripremi kolača I to? Da, da, zapravo moja majka učestvuje I sutra, tako da bit ću I tamo sutra. Da, spremi kolače. Spremaj kolače, da. Jesi uspela ti, a verujem da jesi, da animiraš tvoje drugare, prijatelje, da budu tako aktivni, da učestvuju I u spremanju Ajvara I u kolače I da se bore za prava mladih, je li tako? Jes. Za prave vrednosti. Jesi li? Jesam, trudim se da što više mladih, što više mog društva angažujem na sve više akcija. Posle će biti neke akcije, neke fotografije koje sam donela, da vidite koje akcije, gde ja imam, da kažem, moje volontere koji rade sa mnom, gde sam njima kao koordinator, gde njima prenosim ono moje stečeno znanje kroz godine, gde, da, inače, za ajvar I za kolače, svima je čudno kad su videli koliko zarađuje pare, akumar. Ne, nećemo ne, o tome, a? Nećemo o tome. Ima li neka para da kapnem u toj Znate priči? Znate kako, nije... Mislim, šalim se, naravno, znam da je sve to volonterski. Znam da je volonterski. Nego se šalim pošto neki kažu, ih sam lud da radim upravo, za koje babine pare. Upravo to. Ali težimo da sklonimo tu, da kažem, tu, taj problem kod mladih. Neću da radim bez para. Generalno to je svuda sad prisutno, tako da... Ali dobro, sada svim ovim stvarima koje radim investiramo u sebe zapravo. Naravno. Bovane, kako smo? Odlično sam. Odlično sam. Kad si stigao iz Bugarske? Koliko se tražimo? Ima jedno nekoliko, par meseci da pogodimo termin. Ovo je sad neki predah, ja stvarno mnogo radim I ovo je sad neki predah mali koji mi dobro došlo da se malo odmorim od svega. Stvarno skoro svaki vikend radim I vrlo rado sam I tad teo da dođem, ali nisam ovo.
ali evo, sad prilika. Dobro, učestvovao si na snimanju svih novogodišnjih programa, ono što se kaže na velikim televizijama, učestvovao si u Bugarskoj. Neverovatna je stvar, pričam sa Bugarima, ono naravno da znaju za Cecu, ali iza Cece odmah je Boban Zdravković. Pa šta vam kažem, meni je drago zbog toga, mnogi naši pevači tamo rade. Ali nije jedan Boban, to je činjenica. Ali da, jeste, voli moje pesme mnogo, ja sam srećan zbog toga. Publika je vesela, igra kao i kod nas. Kako, prijatelju, ajde sad jedna stvar. Imamo primjera iz Niša, čovek dođe, postane popularan, postane neko na nekoj funkciji, odjedan put to je neko drugo lice. To više nije taj čovjek, onda se pokondiri, bude drugačiji. Kako je tebi pošlo za rukom da od 81. druge godine ostaneš tih, fini, mladić, Nišlija, Boban Zdravković? A da ne digneš nos, da se ne, ovako, ne promeniš? Mogu da vam kažem da ovo što mi radimo, ovaj javni posao, stvarno nije za svakoga. Jer dosta ljudi u tom momentu kad im krene, dođe do neke promene i tako dalje, verovatno su to malo nestabilnije osobe. To treba i da se iznese i da se izdrži i dobro i loše što kažu. Kaže, ako se brzo penješ, opasno padaš, je li tako? Da, da. Razbiješ se. Kažu, lako se poleti, ali ako se padne s velike visine, onda je to strašno. To zna da zaboli opasno. Tako da, mislim, čovjek treba da bude ono što jeste i pored uspeha i padova mora da se održi da bude stabilno. Uvijek si imao vremena za novinare, pa i za Nišli ono. Nas dvojica smo se svih ove godina sretali, hajde kažemo, i u poslastičarnicama, i na pijacama, i u gradu, i na trim stazi, i svuda, i uvek Bobi i sa narodom, i sa ljudima popriča, nikamu nije teško da autogram. Najgluplje je bežati od ljudi koji su te stvorili. Ljudi, u stvari, prave to od tebe, a čovjek da beži, da se krije od ljudi, da glumi neko ludilo, mislim, što se mene lično tiče, ja bi prvo mučio sam sebe kad bi se ponašao tako. A s druge strane, meni je to skroz neprirodno. Ja poštujem svakog, svačiju profesiju. Uvek mi je drago kad me neko prepozna i ja uvažim svakoga i mislim da to treba tako. Ok, imaš brojne uspomene sa Bobanom Zdravkovićem. Ti bi mogao o tome da nam pričaš do sutra. Samo jedno. Pitam ja tebe, kako si, prijatelju? Bogu hvala. Hvala na pitanju. Ama, srećemo se, onako snimamo zajednički. Letimo, onako, proletimo jedan pored drugoga i ovako, ako sam imao uzora u niškom novinarstvu, ajde, onako, ljudi koje sam volio, to su Ozren Rašić, Milorad Oderović. Milorad Oderović i Ozren Rašić, doživio sam, budu moji prijatelji dugogodišnji. Impresionira me tvoja snaga. Ono, uvek smo tu, ja s kamerom, ti sa mikrofonu, juriš jednom drugu, jedva da na terenu si sretnemo. I ja sam kajem, ajde mlađi sam malo o tebe, entuzijazam ne popušta, ali u tvojim godinama, boga mi još koliko, 5, 6, 10 do penzije. Pa dobro, ima manje. Ima manje. Da, mora bude fin malo. Ja sam ono, sad ću na 6, 10. Kako te entuzijazam, poslednji put prošlog petka smo se sreli, ono, na 2 minuta. Kako je bilo na ovom putu preko prokletija? To mi reci. Hvala prijatelju za to divno pitanje. Sljedeći četvrtka svi učesnici tog veličanstvenog marša stazama slavnih predaka bit će moji gosti u emisiji Naše veče. Oni su stigli već do granice, motivisani, hajde kažemo velikom voljom, motivisani veličanstvenom prošlošću, premašili su sve planove i umjesto, koliko rekao smo, 7 do 10 dana, oni su već sada na granici, sutra su u Skadru. Ja sam bio sa njima 4 dana, 3 dana marša i tužan sam i nesrećan što priču nisam izveo do kraja, ali bit će prilike, Bože zdravlje, da završimo. Ne osjeća se bol, ne osjeća se ništa. Bezbroj puta ono, čoveku, što se kaže, i zastane i gubi dah i hvata vazduh i veličanstveno. Umirao sam 10 puta, ali 10 puta sam se podigao. Evo da ih pozdravimo ovako, da im poželimo da ih Bog čuva. Gledajte sutra na YouTube-u, ako podignemo, a podići ćemo emisiju. Tako je. I da zdravo stignu do cilja i još bolje da se vrate u Niš. E dobro, aj sad, pitanje. Gde crpeš, ajde kažemo, motiv? I kako te taj entuzijazam ne napušta svih tih godina? Žiko, jedan je Ozren Rašić, to znamo, ali... Ja sam imao prvo od Boga tu sreću da uđem u posao, o kome sam sanjao od kad ja znam, znači od neke 5. godine, i dobio sam taj posao, počeo da ga radim i danas sam u tom poslu. Jednostavno, radite ono što ste najviše u životu volili da radite. I nije problem govoriti jezikom naroda.
Jel tako? Da, mora da se ima merka, ali mora narod... Pazite, na radiju je najbitnije da čovjek tog trenutka kad to čuje, odmah i razume. On novine čita, pa može da se vrati što mu nije jasno. Ma ja hoću nešto drugo da kažem. Mnogi pričaju prijatelju, i ovako, i na radiju, i na televiziju, ali televiziji, ali nekako narod, možemo mi drvlje i kamenje i ovakvi smo, ali prepozna vrlo dobro kad mu neko istinu i pošteno priča kad ga neko laže. I kad se folira. Pazi, kad sam kretao iz sela gde sam rođen. A, rođen je u? U Mezgraji. I došao u gimnaziju. Imao sam deda Peru, koga većina mojih drugara dobro zna, koji mi je dao 5 zlatnih pravila, kao Steve Jobs u svoje vremeno. Rekao mi je prvo, ideš iz kuće. Nemoj da si nekom pomislio kamo li uradio zlo. Nikad ne zatvaraj vrata za sobom. Kad ustaneš ujutru, pogledaj se, obavezno imaj ogledalo. Ako se prepoznaš da si ti na tom ogledalu, raduj se celog dana, tvoj je dan. Sledeća njegova poruka je bila, otvorena ruka i pruža i daje i ne zatvaraj vrata. Tih njegovih poruka se ja držim, poštujem ljude, učim od njih i svako ima svoju priču, a ja je kradem, gradim neku svoju. Malo ukrademo od jednog, drugog, trećeg, ajde se ne lažemo, malo čujemo nešto, i onda to prodajemo, napravimo svoju priču i to je to. I to prodajemo preko radija. Je li ti nedostaje ovaj jutarnji program? Jeste. Ja sam, ostaje Tamara, ne znam šta sluša i koju muziku, ja sam slušao noćni program Radio Beograda. Jedva sam čekao jutro da počinje onako svića, spremali smo ispite obično na proleće da čujem Ozrana Rašića. I taj kad grune, ne treba mi... Ok, ne treba mi prva jutarnja kafa, gotovo, budan sam momentalno. 25 godina smo. 25 godina. Samo godišnji odmor tokom godine, 20 dana i svakog jutra. Pričali su mi Tonci anegdote. I kad nema vesti, kaže, daj ti diži mikrofon. Pa često su govorili, ako nema teksta, dovedite Ozrena, to i bez teksta ide i imamo priču ceo dan. A moj prijatelj Dodar često kaže, ja sam ubeđen 5 sati da te čovjek pusti da pričaš preko radija, 5 sati bi tako bilo. Eto, to... Ima od vas, to što se nauči. A ima, kad se sluša. Kad se sluša. Naravno, kao što ste pomenuli, malo pre krademo, učimo. Evo, ja sad od vas mogu mnogo toga dosta da naučim i čujem dosta korisno što će meni kasnije da znači. Ali, samo zapamti, ja ovako matori, se družim uvijek sa mladima. Ja sam sa mladim ambasadorima i mene ta energija koju nosite baš oduševljava i često vas ima i na radiju. Da, da, da. Iako sam i amator, ja te mlade ljude iz Proaktiva, iz Deli centra, iz ovoga, izuzetno cenim. Sve prati. Da. I ja više njima poklanjem pažnje kad imam mogućnost da stavim u program, nego nečemu drugom. Radio je preživio jednu tešku krizu. Tešku. Krizu kada smo imali, da ne govorimo o Radio Nišu, da ne diramo još uvijek sveže rane. Pomenut ćemo zašto da ne. Već smo rekli, nedostaje, naravno, bez obzira što si 25 godina to radio, nedostaje ti dalje. Imali smo krizu kada je bio neki popularan muzički radio, kada su mašine puštale muziku, sve to presečeno, ovo je taj i taj radio, kada smo imali neke bezvezne vremenske prognoze, tek da popune program, oglasi ajde, okej, to. Međutim, polako radio dobije svoj smisao sa voditeljima koji čitaju vesti i polako se javljaju te radijske emisije. I polako radio ima smisao da ga slušamo, jer sad muziku slušamo na YouTube, radio nam služi ne zbog muzike, već zbog nekog voditelja koji će vam kažeš šta se dešava u Nišu, u Srbiji. Radio je čudna stvar, to je imaginacija, to ljudima treba, da vam kažem. Bez obzira koliko imamo novih tih komunikacija, interneta i ne znam šta sve ne, radio će preživeti, to vam ja ovako preko... Pa šta ćemo kolego, pustimo? Radio Beograd, već kako... Bilo šta, radio, ako ima dobre ljude koji rade profesionalno taj posao, radio će preživeti. I kažem, ta njegova moć da natera čoveka da imaginira komu govori, kako taj čovek izgleda, kako saopštava, ako to lepo saopštava, klasično, lepe vesti, onda je tu neprevaziđeno. A što se tiče naše nacionalne radiostanice, 15.00 novosti dana, 19.00 svečani dnevnik i subotom slušam
Vreme sportira. Vreme sportira, ali i vreme tokom prepodneva da čuje kako su naši političari govorili pre 20-30 godina. Borba protiv pileće i pačenje. Pusti priču. Da, pusti. Pusti priču. Zato ostavljamo priču malo u stand-by-u, barem za 3 minuta, jer će naši prijatelji da nam sviraju i peveju i da nam daju još malo volje. Šta slušamo sledeće? Tomi Cetinski, Krik. Ajde, čujemo to Cetinsko. I Cetinsko. Kad me ljubiš, to da srce kuca prestaje, ova savjest, što me grize, ko da nestaje. A ja skrivam tragove karmina, lakih žena i daljina i prolivenog vina. Kad me ljubiš, ko da zadnji dah mi predaješ, nakon drugi opet prva postaješ. U oluji puste duše moje, pitaju me suze tvoje, odgovori ne postoje. Da ti budem draži, tebi pričao sam laži i umećao ti svemir, a donio ti nemir. Oh, ljubav i sam zato bacio u blato, sad ti brišem suze, znam da kriv sam za to, kriv sam za to, za to. Kad me ljubiš, od srca kuca prestaje, ova savjest što me grize, ko da nestaje. U oluji puste duše moje, pitaju me suze tvoje, odgovori ne postoje. Da ti budem draži, tebi pričao sam laži i umećao ti svemir, a donio ti nemir. Ljubav sam zato bacio u blato, sad ti brišem suze, ma znam da kriv sam za to. Da ti budem draži, tebi pričao sam laži i obećao ti svemir, a donio ti nemir. Ljubav sam zato bacio u blato, sad ti brišem suze, ma znam da kriv sam za to. Kriv sam za to, za to. Kriv sam za to, za to. Voliš i ti zabavnu muziku, pretpostavljam. Odrastao si uz Bijelo dugme, Zdravka Čolića, Riblju čorbu. Ja jeste da pevam folk muziku, ali ja sam jedan od ljudi koji je naravno sve rock grupe dočekivao u hali ovde i kupovao karte mnogo ranije nego da oni dođu. I razne događaje ima. Skoro sam pričao na jednoj televiziji, sećam se, nikad neću zaboraviti koncert Belog dugmeta, Bitanga i Princeza. Au. Kao neiskusni gledalac kupim kartu i odem prvi. I prvi? Stanem ispred uzbučenja, da. Ovo ne znajući da će to da izbije. Ne znajući da će to da grune, znači ja sam bio pokošen za sekundu dole, ono kad je krenuo i narod i to sve. Naravno da sam pratio i pratim i dalje i uvek kad čujemo... A kako si otišao u narodnjačke vode? Ajmo da to čujemo. Kako je sve to krenulo? Pa, Mlad kao rosa. Pa da vam kažem, eto, to su... Dovoljno je u nekom periodu života samo neki događaj da promeni sve. Hajde, ispričaj nam to. Kako si stao pred mikrofon i zapevao prvu pesmu? Kad me pitaš da li pratim to, ja sam i učestvovao jednom, sećam se, u ranoj mladosti svirao sam orgulje u... Bila je neka manifestacija Rock Express. Aha. Ju grupa je bila gost. Ja sam tad bio, to niko ne zna, evo sad imam prilike da kažem. I šta je bilo? Pa mi smo bili neka grupa. Pred grupa je. Koja je to grupa bila, ja više ne mogu stvarno se setiti. I ti svirao? Svirao, da, ona iz Ju grupe tamo mi pokazao, ja sam se bio izgubio.
Znam da su nas i gađali i svašta je bilo, to je bio haos. Ali sve su to lepe uspomene na kraju krajeva. Iskustvo za život, definitivno. Posle su mi kupili harmoniku i počeo sam da sviruckam i tako sam društvo neko bio. Sve malo zaštitiš. Da, da, tako je. I onda je to krenulo u nekom drugom pravcu. I ajde, prva stvar je bilo, peva neko Prokleta je Amerika. A ekstra hit, jel tako? To je prvi hit kojim si se vidio. Tako je, ali ni to, u stvari, to je vrlo interesantno. Ja ni tu nisam... Jer Šaba nije pevao tu pesmu na srpskom do tada. Tako. Prvi put na srpskom gledam staru majku. Jeste. Ja sam na srpskom to prvi Sestre, pevao. To je već bilo poznata pesma, Geljan Dada, koji je pevao pokojni Šaban. I eto, to sam snimio. Međutim, pre toga sam učestvovao u nekim koncertima, tako... Isto kao instrumentalista, međutim... Da se... Karijera instrumentalista, klavijature ponovo. Tako, ne i harmoniku. I harmonika. Međutim, tako se pogodilo na jednom koncertu, to su neka takmičenja bila, sećam se, mesnih zajednica, gde se razboleo pevač. Ja sam ušao bez veze da ga zamenim. A međutim, na opšte iznenađenje, svi su me mnogo lepo prihvatili i to je tako krenulo. I posle sam, posle 2-3 godine sam i snimio i ploču i tako dalje. A kako je sama ploča? Kako? Kako je došlo taj trenutak, ajde Bobi, ideš u studiju? Kod mene je niz splet srećnih okolnosti. Ja mislim da je tu te pesme koje su bile spremljene sa jednim ansamblom iz Niša, da je to neko otkazao, nije teo. Više sa Veselim Rovom? Sa pokojnim Musom iz Smilovića. Musa iz Smilovića. To je, i to smo snimali u Radio Nišu, Ozren možda se i seća. A ja, mislim, sada da ne skrećem s teme, milion puta smo s Ozrenom pravili priče, intervjue. I mogu slobodno da kažem da je Ozren veoma, veoma zaslužan za početak. Ozren je napunio Halo Čajer kao i ti, kad je to bilo pojavno. Da, tako da mi je baš... Tekstove je pisao Boža Milivojević. Pokojni Boža Milivojević, da, koji naravno dugo je mnogo, toliko je napisao hitova, da. I dobro, i desi se odjedan put, otišla si jednog dana. I onda sradim sa Zlatnim prstima, Rok dugom iz Zaječara i onda je to tako. Ajde sam, Zlatni prsti, to je nokaut, jel tako, iz Zaječara. Ja sam njih slušao. Mila moja. Kako da je, igramo regije. Ne znaš što to najviše u drugu. Učinio bi sve za tebe, Mila moja, jel tako već, taj hit. Tako. I dobro, i desi se, otišla si jednog dana i odjedan put, to je prosto splet srećih životnih okolnosti, to bude ex-jugoslovenski hit. Jeste, ali je vrlo interesantno ovo da kažem. Kad smo sve snimili, i Moša, koji mi je mnogo pomogao u to vreme, kaže Moša, legenda rock muzike, naše, koji mi je stvarno dao mnogo i volje i naučio me tada u tom vreme kako to da pevam, kaže Moša, ma ova pesma ne dolazi u moj sam, ona mi mnogo nekako, mnogo mi obična, daj da stavimo na B5. B5, rekao, ne, pa što, kaže što? Pa ne, rekao, ova pesma mi mnogo pevljiva. Ma gde je pevljiva? Ne, dolazi 100 puta, ponavljaš, ne dolazi u moj sad. I tako. I mi je stavimo na, ajde, neki kompromis, na, valjda je bilo A3 je bilo, da. A ploča se, nazvali smo ploču Klink. Znači, uopšte nismo mislili. Ja sam očekivao, ali nisam... Dobro, Klinka je bila, tu ste se malo podilazili ovim mlađima sa gitarama, sa tim brzim ritmom. Tako, i onda je to tako krenulo, međutim, posle godinu dana, dve, ona je sama po sebi krenula po kafanama, eto, na zapadu je postala hit u Minhenu, u Švajcarskoj i tako dalje. Ali dobro, pričamo, otiša si jednog dana, odnosno ne dolazi, ovo je sad jugoslovenski hit, i od jedan putina, Sarajevskoj, Beogradskoj, Zagrebačkoj, na svim televizijama. Kako si se nosio sa tom, priznaćeš, iznenadnom popularnošću? Jeste. Jedan sam od retkih što mogu, može da se pohvali da sam u Staroj Jugoslaviji imao show program, možda to znate, možda ne znate. Crna Gora je snimila. Da. Crna Gora, kako da ne znamo. Poločasovnik gde se u jednom vremenskom periodu gledalo od Ljubljane do Skoplja. I ne samo, okej, ne znam da li znaš, ali Boban Zdravković, ja sam to znao i ranije, ali danas sam pogledao, ima ga na YouTube-u, ceo film, bukvalno, ceo album je u spotovima, je li tako? Film, bukvalno, na moru, tamo, ovamo. Da, to je snimala televizija Sarajevo u to vreme. Sarajevo, je li tako? Tako je, da. I oni su mi tad u to vreme dodelili nagradu za najveći hit u zemlji, jer tada još uvijek bila Jugoslavija. A sad kažem... A to je tržište 22. A znaš koja je pesma ostali dan danas mafijaška, onako po splavu? Malo promenili reči,
ptičica. Da, zašto nisam ptičica? Ptičica je, mislim, ono, hit bio i ostao za sva vremena. Kako da ne? Skoro sam slušao ono emisiju Dosije naše kolege Mašana Lekića i sada neko govori, kaže, ja dođem i on mi traži ptičicu, ajde jednom, drugi, treći put, kaj, znate li je tu pesmu peo moj drugar Boban Zdravka i šta tu ptičica? Jeste, i nije bilo definitivno i veselje i dan danas i slave da ne ide ptičica, pojavi se duga iza duge kiše, prokleta Amerika, ne dolazi u moj san, sve ljubavi moje, pa to je 10 hitova za sva vremena, Bobane. To je takav neka serija bila, da li je uspešnih kompozitora, da li ja sam bio u nekom posebnom atmosferi i jest stvarno tako. I dan danas te pesmi pevam i pevaju svi. Dobro. Tamara, hoćemo li imati tvoje sličice? Šta kažeš na ovu priču? Ja sam trenutno oduševljena zato što imam dve žive legende pored mene i mnogo toga mogu da naučim i mnogo toga čujem što, da kažem, nisam mogla da proživim. I kroz ove njihove priče sada pored mene mogu da, kažem, stvorim fotografiju i sliku kao da sam tu sa njima. Tako da, eto, jedno... E sad ću nešto ti kažem. Boban je stari par godina od mene, dobro, 5-6 godina od mene, ali u ono vreme je bila ta razlika mnogo veća kada smo mi bili srednjoškolci. Pili smo i piće zajedno u to vreme i bio je potpuno normalan i bio je nišlija i čovek i znao je da priča i da razgovara i da nas poziva na koncerte, to su hali serija koncerta u hali Čaj gde se tražila karta više. Dakle, bio je normalan, to je najbitnije u ovim vremenima. Ja mislim da sam još uvijek. I sada je, ja se nadam. Ne, sad se nadam. Ne, da je pogrešno, ne shvataš. A sad si naš, sad si naš. Da. Šalice, da. Dobro, nikad manjka osmeha, tako da... E vidiš ti, Oki, kako mi, da ne kažem šta očekaju, ali se namesti. Tako mu dođe reč. Dođi mu reč. Ajmo se setio malo tih vremena, kada si ti pored jutarnjih programa uspeo nešto što, ajde kažemo, mnogima neće poći za rukom. Da, napravi jedan program, subotnji popodnevni. Prepodnevni. Od 11 do 12. Od 11 do 12. Super žimiti. Tako. I da komercijalizuješ to na najbolji način. I da napraviš koncert u kojoj si napunio halu Čajeri, sa, naravno, pevačima, zvezdama. I da napraviš jednu sveopštenarodno veselje. U trenucima kada nije bilo narodu do veselja. Tad uopšte nije bilo narodu do veselja, bilo je do muzike, naravno. Do muzike, da. Da čuju muziku. Saša Dimitrijević, tadašnji glavni urednik programa Radio Niša, imao je ideju da nešto tako uradimo i bio je kum. Krstio je emisiju Super Žibiti. Onda je krenula ta emisija, par kolega je to probalo da radi i izvukli mene iz Šešira. I Šešira, da ja to krenem da radim. Što mi poznato ta priča zvuči. Tako. Ko će drugi? Nešto slično. Ajde, Ozan Rašić. Tako je. I ja to krenem i počnemo da radimo, ali ga radim tako, ja sam znao Bobana, ja sam mnogo volao te naše niške snage, narodnjake, sa svima sam njima i kao klinac, stari Eštref, i slušao sam ih i te priče znao. Dok su bili normalni. Da, oni su svi bili normalni. Polako smo gazili, dali slobode sagovornicima u emisiji, postali hitove, naravno, i odlučili da pravimo prezentaciju emisije Radio koji se gleda, da to bude u sportskoj hali. Dovlačili smo najveće zvezde. Mile Kitić je bio na jednom od tih koncerata, kad su me iz SUP-a pozvali, ja trebam da krenem da vodim program, oni su mi rekli, molim te, prestaj, nemoj da najavljuješ Mileta Kitića, kaži da nije došao, jer imamo utisak da će neko od ovih stepenica da padne, tolika je hala bila puna, prepuna malo, ne? A ja umesto da poslušam njih, ja kažem, stigo je Mile Kitić i onda počinje stampedo po hali. 7000 ljudi, to je za neverovati. I to je sve bilo lepo, ali je imalo svoje vreme. Imalo je svoje vreme. To je bitno, kažu, dobro je baviti se novinarstvom ako znaš kad trebaš da ga ostaviš. Ne sviraj do kraja. Ne sviraj do kraja, eto da, tako. Naravno, i ne mogu da zaboravim, kad su se u radiju iznenadili, u okviru te emisije, Feja Cajdić je došao u Niš, sasvim slučajno sam saznao da je tu, sa trubačima kombi
Ja ga zamolim. Hvala Bogu da je živ, tako, ima probleme zdravstvene. Da, ali je živa legenda. Živa legenda. I ja ga dovučem u radio i u onom malom studiju, Bobane, negde se snimalo, četvorka nego u jedinici, krene muzika, igrao je i pod, svi iz radija pobegli, mislili da zemljotres. Mi smo se živo veselili preko radija. Eto, to je bila ta Super Jimmy T emisija koja je mnogo energije dala preko radija i zato je i bila... I ostala mi je ono, sponsor Knjaz Miloš koji je pratio kroz svaku emisiju. I Milan Toplica. Milan Toplica, ne Knjaz Miloš, Milan Toplica iz Tulara. I danas me srce boli kad prođem ovaj Topličkom kotlinom i kada vidim napušteni radošin. Fabrika koja ne radi. Da. Ali kažu, obnovit će ponovo. Znate koliko smo mi svadbi napravili? 100 litara soka smo svake subote delili i 100 litara kisele vode za one koji imaju svadbe na venčanju. To je bila lepa nagrada. Eto, Tamara, ko zna. Kad se budu udavala, neće biti u emisiju. Pa. Dobro, Tamara, ajmo sad da gledamo one fotografije koje si nam donela i da nam kaješ šta ti sve radiš sada. Ajde, čujem. Da krenemo. Trenutno sam na Univerzitetu Metropolitan, student sam, inače sam brucoš. Da kažem, zvanično izašla iz srednje škole. Ajme da vidimo šta je ovo. Ovo je rukometni kamp u Kragujevcu prošle godine, rukometni kamp sudija. Evo ih Nišvil volonteri. Jedna velika pohvala za Nišvil. Ajmo samo nešto reći, šta će ti u rukometnom kampu? Igrala sam rukomet 9 godina i eto, da kažem, počela da sudim. Nažalost nisam nastavila sa sportom zbog nekih sportskih povreda, ali jako, jako lepo uspomenam. Pošto fotografije idu malo brže. Ovo je? Ovo je crtana kolonija animiranih filmova, naši drugari iz Sarajeva. Ovo je klub Nigresiv, organizuje kamp za ravnopravnost među decom, dakle deca iz domove bez roditeljskog staranja. Da. Ovo su mladi ambasadori kulture pre 2 godine, kad smo krenuli, dakle ovo je prva ekipa koja je krenula sa mladim ambasadorima, nažalost fali nam Branko. Ovo je opet klub Nigresiv, gde radimo za ravnopravnost dece, za decu bez roditeljskog staranja, decu iz kampova. Crtana kolonija animiranih filmova sa drugarima iz Rusije i Slovenije. Svake godine su tu avgusta sa nama. Takođe, ovo je jedno druženje koje je meni drago, Balkan Rock, u kom sam nezvanični predsednik već 2 godine. Ovo nam je klub iz Bugarske. E, ovo sam ja prošle godine kod vas u studiju sa emisijom. Imali smo jednu kreativnu emisiju koja, ja mislim, još uvek ide, Start. Evo je Paprika. Paprika. Tu smo bili na takmičenju Izađi mi na teglu. Ovo smo u studiju sa Savetom učenika srednjih škola. Ovo je sa leve strane naš Nikola Nikolić, predsednik Saveta učenika. Dobro. Ja kao njegov zamenik. Ovde smo na Nišvilu kao predstavnici ideje, Niš u srcu. Trudimo se da animiramo mlade ljude. Ovo su moji dragi volonteri sa Nice House Festa. Da kažem, eto, i u muzičkom delu sam malo više aktivnija. Opet izađem i na teglu sa mojom Majom. Sa mamom Majom, koja sutra učestvuje za kolače. Tako da, pozdrav za Maju. Takmičenje dostignuća mladih u Srbiji. Dakle, jedno takmičenje koje je stvarno jako dobro za mlade preduzetnike. Trudi se da ih poboljša. Ovo su Nisomnija volonteri od ove godine, koje je bilo sad skoro, sa Saškom Strahinjić. Nišvil volonteri, dakle nezaboravno iskustvo iz godine u godinu. Ivan Blagojević i Marijan Cvetković koji radi sa nama iz godine u godinu. Opet smo na dostignućima mladih. Takmičenje koje iz godine u godinu poboljšava mlade, evo me na univerzitetu. Ne znam kada stanem. Ovo sam ja prošle godine preupisa na univerzitet, dakle već sam preupisa bila sa njima. Čupin memorial Balkan Rock ove godine u Banovini sa Dejanom Dinićem, predsednikom udruženja, zvaničnim predsednikom udruženja ove godine. Ja mislim da se tu fotografije završavaju sada. Čini mi se da. Tamara, samo neki delovi. Bobane, hoćemo da kažemo, ti si naš idol. Ovo je samo deo stvari koje radim. Postoji još mnogo stvari pored toga gde sam uključena, seminari, radionice koje radim. Kako ja ne bih mogao da stignem za njom. Ja ne bih pobrojao nazive sve ovo. Kako je ona pobrojala? Kako stigneš da sve to radiš? Jo, nađe se vremena. Kako se nađu, kako se uključiš? Koje recept? Ajde, pretpostavljam da i ono, tvoji vršnjaci, barem zbog tebe, pogledajući parče ove emisije, pa možda čuvaju momenat. Kako se uključiti u tu priču i biti aktivan? Nađe se vremena za sve. Inače, evo, danas sam bila u Kruševcu na prezentaciji univerziteta, putujem već mesec dana unazad, svakog radnog dana. Nađe se vremena za sve. Kao što sam već na početku rekla, onaj ko hoće, ko voli to što radi, uvek će da nađe vremena. Mene generalno interesuje marketing i ekonomija. Ovo sve što ja radim ima veze i sa marketingom i sa ekonomijom. Zašto ti to radiš? Ajde, reci mi. Zašto to radim? Zato što želim da usavršim sebe do tog nekog, da kažem, dostignem svoj cilj. Zacrtala sam sebi neki cilj koji, nažalost, nikome ne želim da kažem. Znači, imam neki svoj cilj koji želim da dostignem. Znači, šta preš nama? Neću.
ipak ne, ipak je to nešto, ipak je to nešto moje, ali eto da kažem neka vodilja moja gde ja želim sebe da usavršim do tog trenutka da kažem e ovo sam ja sada znam ko sam, kao što ste vi pomenuli, ustani svako jutro, vidi se u ogledalo. Nešto što meni sad jako puno znači kad vi kažete, jer to ono da kažem što ja tražim i nikad nisam došla do toga da kažem e to je ono što meni treba. Tako da sada kažem mogu da vidim sebe i jasnije i bliže tom nekom cilju da ja sebe ostvarim kao osobu i da kažem, e super, postigla sam svoj cilj. Hoću li ja 2019. tad bi trebalo u penziju zvanično da odem. Pre toga da sa vama razgovaram kao sa legendom već. Ja se nadam. Ta će biti ostvaren cilj. Ja se nadam da hoćete. Za jednu stvar je definitivno pravo, ponekad i ne poznajemo, niti možemo da postavimo gde su naši dometi, gde su ciljevi, gde su granice, govorim sada o nekim, gde su granice naših izdržljivosti. I kada stigneš do tog cilja, osjećaš se neverovatno ponosno, neverovatno srećno, i tu sreću, taj ponos, to zadovoljstvo, samim sobom da si uspeo nešto čemu si stremio, ali to niko ne može da ti ukrade, to je ta nova energija. Niko ne može da te poljulja, može da te gaze, ali ostaješ čist. To je ta nova energija koja neka vuče dalje, jer i Boban kad završi koncert, kad je uspešno, on je pun energije i može dalje. Tamara to isto radi. Naravno, sa svim događajima. Svaki program, veruj mi, dok sam na radio Nišu radio, svaki završeni program, uspešno završen, to je takva energija koja se obnavlja za novo. To je ono, završiš dobro program, odmah razmišljaš o sledećoj nedelji, odmah razmišljaš o ovom sutra, i to je neko zadovoljstvo. Ono, kilav program, desi se i dešava se, da ne ide sve kako treba. A onda gde je motiv? I onda kažeš, pa dobro, valjda je prirodno da padneš, malo poklekneš, da ti otekne mišić, da ti se javi žulj ili šta već. To daje volju čoveku, da se nadvežem na sve to što vi pričate, to je apsolutno tačno. Ja stvarno ne mogu da objasnim zadovoljstvo moje koje je bilo više puta kada sam uspeo da prenesem moju energiju preko pesme na ljude i da te pesme oni posle godinama pevaju. Znači, to je stvarno neprocenjivo blago koje ne može se plati. To je moć. To je nevjerojatno zadovoljstvo. A to nema veze sa novcem, sa zaradom. To je jedno duševno zadovoljstvo koje ja stvarno ne mogu da objasnim. I ja sad ovo kad slušam ova mlada devojka što ovako radi, svaka ti čast i uspeći sigurno, sa ovakvom upornošću i kreativnosti dosta. I tako da ja to razumem, to je lepo, tako treba gledati. Ja sam znao, kada je ona krenula, nije bila toliko aktivna. Gledam i kažem, ko zna šta će za 3-4 godine. I ona je prva u mojoj emisiji sa tim godinama sa kojom razgovaram na ovaj način. Zaslužila si ovo mesto. Neče, moram samo da dodam još nešto. Kako sam krenula sa svim tim? Mnogo veliku zahvalnost dugujem Vesni Stanković, glumici Narodnog pozorišta našeg, koja je mene izvela, da kažem, na scenu. Moj prvi nastup je bio 2006. godine u predstavi Švabica, sa kojim sam ja zvanično krenula. Dakle, krenula sam sa nekom, da kažem, glumačkom scenom i nastavila, da kažem, eto, i dalje sam ispred televizije, i dalje sam tu ispred, da kažem, i sa novinarima i u tim nekim akcijama, opet sam... Ajde, kažemo kako je sve to krenulo. Idem ja Obrenovićevom ulicom, i ide neko detence iza i jedan profesor, koga ja inače znam. I on kaže, Žiko, evo spremamo jednu akciju, evo ovo dete ti gostuje u studiju da priča. Pa dođi ti, mislim, gledam ga, simpatična mala smesa, gde će ona sad? Ma ne, kaže, ona može. Rekao, dobro, važi se, kada četvrtak, ja odmah uvek imam lajvez i ono papirče, zabeležim sve ime, prezime. Hajde, dođi, kad dođe, mala, mislim je bila prva godina srednje škole, takmičenje dostignuća mladih učiteljske kompanije. Koliko je to bilo pre 4-5 godina? I dođe ona u studio, ispriča priču, ja kajem, ti obećavaš. Posle 5 godina smo tu u studiju. Ajmo malo muzike, pa nastavljamo razgovor. Sledeće je... Vesela pesma. Kad ćemo Bobanu prepustiti u mikrofon? Ajmo vesela pesma, pa će sledeće nekako. Thank you.
Kako sam tužan kad se setim moje jedina, koliko noći pokraj mene nisi spavala. Tužno je ti sva svoga odmah sam se setio, tužan sam bio jer te nisam još primetio. Neću da pitam dušu šta si noće sradila, po mome srcu golku travu si posadila. Ne slušam za to šta mi ljudi govore, ja noće spijem samo zbog ljubomore. Sijem zvezde kao oči konobarice, da si bar ovdje pa da dođu i drugarice. Iz moje grlo klizi ljuta prepečenica, neka me složi kao složena rečenica. Pomozi Bože, ne znam kako ću sa ženama, ne znaš jer piće sada trče tvojim venama. Zbog jedne žene koja dušu mi je ukrala, ti noći spiješ, nek poteče rak. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trecam tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trecam tu da boravim. Sijaj zvezde kao oči konobarice, da si var ovdje pa da dođu i drugarice. Iz moje grlo klizi ljuta prepečenica, neka me složi kao složena rečenica. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trezan tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trezan tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trezan tu da boravim. Ja moram da pijem, da zaboravim, ja ne smem, trezan tu da boravim. Kad će La Campanella konačno da snimi ploču? Pa da mislim ploču, ovaj. CD, CD mislim. Vreme je... Nema razloga, bolje da prvo tuđe dobro nego loše svoje. Če, kako čovjek to reče. Bobi, gdje ćemo za novu godinu? Za novu godinu sam u jednom restoranu u Sofiji. Veselo selo se zove, veliki restoran. A šta kažu Bugari, što dolaze u Niš na doček nove godine ovako masovno? Pa sviđa im se hrana, sviđa im se muzika, atmosfera i sviđa im se, ja mislim, to što može da se zapali poneka cigaretica. E, čuo sam, u Bugarskoj je najstrože zabranjeno pušenje u ugostiteljskim objektima. E, da, što, jao, kad to reče, sad moram jednu anegdotu da ispričam, u vezi sa mnom. Kad sam pevao u jednom restoranu i pevao sam brže pesme i odjedno sam odlučio da pevam baladu. Aha. Međutim, kako sam počeo da pevam, odjednom se isprazni ova sala. I ja kažem sebi, pa ja, što pevaš balade, bre, što sad spore, pa tamo si napravio atmosferu, sad sporu pesmu, izaćeš je svi napravio. I ono, gotovo, pao mi sve živo u vodu. Kad pogledam krajičkom oka sa strane, ljudi svi zašli puše. Razumeš? Izašli ljudi pa da puše. Pa hoće da pleše, imaš baladu, mi ćemo da pušimo pa se vratimo. Da, i posle opet ulazi i nastavi i tako dalje, znači. Dobro, gledamo na koncertima i nastupima pojedine zvezde koje forsiraju televizije, ti bi to mogao da napričaš do sutra kako se stiže danas do vrha estrade. I na tim koncertima, ajmo ruke gore, ajmo ovo, ajmo ono, to ne može da se prati. Od uvek sam volao Tomu Zdravkovića, i te tu stari u gardu, izađe na scenu, peva pesmu, i ti, između ostalog, peva pesmu, hajde ti pesmom pozovi narod. Okej, komunikacija između pesama, reč dve, ali nekako mi to deluje usiljeno, nekako mi deluje na pritisak, na nervozu, na napetost, nekako mi nije prirodno, brate. Znaš koliko sam puta čuo kad kažeš, pa čekaj bre, nismo mi platili bije da pevamo, nego ti. Da. No, ajmo zajedno. Ma ne, ti peve, čoveče, to mi je. Nije da dođe ono prvu strofu i onda masa peva. Pa stani, što se kažeš, ko je platio kartu? Nisi imao problem da animiraš publiku, da pokreneš? Iako nisi nisam pristalica tih, nako, na mišiće da podignem publiku. Ja, otprilike, već kod druge pesme, prve ili druge pesme, već tačno znam kakav će koncert da bude. Po atmosferi. Odmah mogu da prepoznam. I tačno može da se osjeti, barem ja to osjećam, ako je već na drugoj, trećoj pesmi osjeća se ta atmosfera, onda znam kad će biti ludnica, znam kad će biti dobro, ne ludnica, ali dobro. A znam kad će biti i čorak. Gdje se dešavalo to? Pa dešavalo se, ima negdje, takva je publika. To ne znači da te oni ne uvažavaju, jednostavno takvi su i gotovo.
E, isto je pošten odnos i ono, kažeš, sviraš puna hala, pa daš sve od sebe. I onda, ja sam bio, ajde kažemo, pratio mnoge koncerte na kojima nije bilo puno publike. E sad, na nekim koncertima, muzičari su dali od sebe, a na nekim koncertima, neko je to otaljao. I ja sad nešto razmišljam, pa ti si trebalo dušu da daš sad na toj svirci, jer mi smo došli da te volimo, mi nekolicina nas, mi smo došli zbog vas, nije došla većina, daj pruži mi to, on nezadovoljan kao ono, odradio posao. Pa kakav je tvoj odnos kad je puna hala i kad je poluprazna hala? Moj odnos je uvek isti iz jednog razloga. Iz jednog prostog razloga, ako su došli na koncert tih stotinak ljudi, 150 ljudi, ti ljudi te toliko vole što su došli i oni još nisu krivi što ovi drugi nisu došli. I prema tim ljudima treba maksimalno čovek da da sve od sebe i da budu zadovoljni, mada moram da priznam, naravno da nije atmosfera ista kao kad je puna. Pomaže rakija malo da podigne tu, da nadomesti nedostatak publike. Pa znaš šta... Pre koncerta nije loše ono, jedna, dve. Naravno, to uvek ne previše, ali jedna čašica da može. Da se zagreš, tamo pre početka. Glasne žice. I se isključivo rakije, ali tako? Tako je, što da ne. Kada dođeš doma, drugari iz, ajde, pomenuli smo Rusiju, pomenuli smo mnoge evropske zemlje i sada tvoj zadatak je, ih upoznaš sa kulturom, sa običajima, a kultura i običaj jednog naroda jesu i hrana i piće. Kažeš ti, naš brend je šljivovica. Naravno. Malo je sad drugačije. Govoriš ti o tome, svim tim mladim ljudima koji posećuju? Da, u suštini generalno sad kao da prodajem njihovi, kao da njima prodajem proizvod, bukvalno kao da njima prodajem Srbiju. Zašto to tako radimo? Uglavnom ovi mladi ljudi koji sam sve navela sa kojima radim, dosta su, to su mlađe generacije. Mlađe čak i od mene, kad kažem mlađe generacije, kao da imam ne znam ni ja koliko godina, kao da sam vaša generacija. To su još mlađe osobe od mene, to su 10-15 godina, gde oni još uvek upoznaju narod, gde još uvek nisu puni predrasuda. Još uvek nisu da kažem, čuli to nešto što je narod stvorio neku pogrešnu sliku o nama ili bilo šta gde. Mi njima sad treba po najbolji način da približimo ceo taj način. I svi su naravno čuli za šljivovicu, svi su čuli za sarme, burek. To je nešto što, da kažem, svi pričaju i kada dođu, vrlo rado su svi kao prvo rakija, a onda ćemo na burek ili sarme. I neretko se desi da... Nišvil volonteri, volonteri Nicest House Festa, svi volonteri sa kojima radim, koji dođu sa strane, prva stvar koju nauče je šljivovica. Tako da prva reč koju izgovore je šljivovica, tako da to je, opet, da kažem, jeste alkohol, ali je to ponos. Jeste brend, pa evo reći, ok, on to zna i pratimo dovoljno dugo i Boban će to potvrdi. Jedno vreme je rakija bio u drugom planu. Uglavnom smo se, hajde kažemo, ponosili ovde, kada nam dođu stranci, vinjacima, brendima, konjacima, raznim robnim markama koji nisu izvorno naši. Te poslednjih, hajde, 7-8 do 10 godina, šljivovica naše, nacionalno piće, dobija na značaj i prezentujemo i promovišemo. Ne znamo da smo ga zaštitili, ali to jeste tako. Nije bila popularna. I sve više ljudi se opredeljuje da peče rakiju. I da promoviše. I da promoviše i da peče. Čak i da peče. Prave na kompjuteru i svoje neke nalepnice da bi ono što su proizveli obeležili svojim nekim znakom. Prave rodoslove da zaštite to. Ja znam sjajne ljude koji to dobro rade. I, Boga mi, vodi se račun ne zbog zakona. Ne može, ni jedan zakon da ograniči, neće ni ovaj. Ne, to je domaćinska stvar. Mislim da je to zaista domaćinska stvar i kroz tu priču i kroz priču niških kafana, zaista treba da promovišemo neke druge vrednosti. I sad kažu, kafana nije hodvom, da i muzej, ali i ovo. Jer Niš definitivno jeste jedini grad u Srbiji sa tolikim brojem vrlo, vrlo kvalitetnih kafana. I nisu ludi, ni Bugari, i svi stranci koji dolaze kod nas. Pa i poruka, dođe u Niš jer merak nema cenu. Da, to jeste. To je ta poruka. I dobro. Da, pa uvek je ovde bilo veselo, uvek jedna posebna atmosfera opuštena. Gde, ti si proputovao bivšu Jugoslaviju, pretpostavljam, u Sarajevu si dugo bio. Da li ti sarajevske kafane mogu da pariraju ove naši niški? Pa dosta je slična atmosfera. Dosta je slična atmosfera po nekom raku, ali mislim naš Niš ima stvarno predivne kafane, nažalost. U zadnje vreme nešto to nije baš toliko živo kao što je bilo. Možda nije, ali ti nisi prisutan tu toliko dugo. Pa dobro, možda nisam prisutan, ali svi dobro znamo da ranije... Da, živo, to si lepo rekao. Živo u smislu muzike i toga. Ja se sećam... Nema ni para kao nekad. Ja se sećam ranije, u Niškoj banji
su bila 5-6 orkestra. Srbija, da. Terasa. Sera, Ozren i tako dalje, ne nabrajam. Mislim, što je sad, iskreno da vam kažem, žao mi je kad vidim da nema nigde muzike. Jer štete je stvarno. Ipak je Niška banja, ovaj, pa i u Nišu isto. Treba više restorana sa orkestrima, pa sećate se koliko je to bilo. To, da, dobro, mi nismo znali gde da idemo preče. Jova Valjevac, da. Mi nismo znali gde da idemo, da izaberemo, znači 10-15. A sada je to mnogo manje. Bila je neka fora uvek što smo se zadržali onako Niški, ok je to zna, a izlazimo tamo gde su mladi, do neko doba, kao u kafićima smo, na Korzovu tamo vamo, a kad dođe finale i finiš, onda nije loše malo se skokne do kafana, na muziku, ili ono, makar u finiš. Ma i čak i šoferska noć. Ma kak, bilo je za sve. Šta ćemo ovo i sada da čujemo? Pa evo jednu zapravo baladu, jednu baladu, nadam se da nećete... Da izađemo. Nadam se da nećete... Da idemo da stavimo pauzu. Ajmo. Tako, ako izađete, ja ću pevati sam za sebe. Šalimo se. Izvoli, kome odmori malo. Ja ću tu. Gledah devojku svoju, kako sa drugim ide, a ja sam želeo ludo, da je samo sa mnom ide. Sve ljubavi moje su više kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugim. Drugi bolje znaju. Poslednje dane sreće skrile su jesenje kiše. Još juče bila si moja i nikad, nikada više. Sve ljubavi moje su više kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Sve ljubavi moje su više kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Kada je vidi, meni usne za nebe, pogledi kad nam se sretnu, tad iz oka suza krene. Sve ljubavi moje su više kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Sve ljubavi moje su više kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Prijatelju! Nastavi! Šta ti je ovaj hit za sva vremena? Koliko je prošlo godina od ove pesme? Pa, kad je nastala? Prošlo je dosta, stvarno, to mislim da je snimljeno na... 85. 6. 90. godine. Tako, 90. godine. Evo, jedan pozdrav od
Vlade Gogića i Slobodana Jovanovića. Kaže, ova pesma je legla ko melem na rano. I nazdravljaju našu čast, Boga mi se njima sam na zdravlje, ja danas popodne. Oni su napravili kontinuitet. Veliki pozdrav za njih, samo neka uživaju. Nemoj da prekidaju. Da, ne prekidaju, jel tako? Pričamo o hitovima za sva vremena. Pesme dođu i prođu, ali neke ostanu za sva vremena. Ostalo je desetak. Koje se pesma najviše traži ovako, kada... Pa, sasvim sigurno je, što kažu, ono, najpoznatija moja pesma je Ne dolazi moj san, otišla si jedna. E ti nije dosadilo ponekada je pevaš i... Pa, šta da vam kažem, godinama je pevam, to je pesma koju mnogo dugujem i ne mogu da kažem, ne mogu to da izgovorim da mi je dosadila. Znači, uvek je rado pevam, stvarno. I što je veoma, veoma interesantno, uvek se ljudi vesele uz i... A šta si pevao sad na Pinku, na novogodišnjem programu? Koju pesmu, novije ili starije? Pojavi se Duga ili Pogledaj u nebo, Ciganima srce daću i šta je još... Koba, ti znaš tu? I sve ljubavi moje, da. Ciganima srce daću kao da je stvar. Tamara, jesi čula za ovu pesmu do sada? Yes. Jesi? Yes. Šta mladi? Mladi vole narodnu muziku. Kada kažem narodnu, naravno ne mislim na ono što je nešto između folka, popa, roka, jednom rečju da nazovemo neki buć kuriš, nešto što ne možemo ni da definišemo. Mnogo je lepa stvar što ja sad primećujem kod moje generacije, kod mog društva, vraćaju se izvornim pesmama. Vraćaju se pesmama koje su ranije bile jako, jako popularne, koje su popularne i dalje. I da kažem, čupaju neke pesme koje prosto čovek nije čuo godinama. I to je mnogo lepa stvar što kad odemo, da kažeš, pričate kafana, lepo je da se ode u kafanu, jeste. I lepo je što naši bendovi, da kažem, ovi mlađi bendovi, znaju te pesme. Što može da se potraži tako nešto, da se čuje tako nešto. I to je mnogo lepa stvar što i danas to živi među mladima i trude se da to opstane. To je što mladi teže ka tome. Možda bi mogao Bobi da kaže, jednoj pesmi treba vreme, ono što se kaže, kao kupusu da sazri. I onda tek sa distance 5 ili 10 godina možemo da kažemo da, ona je preživela. I ona je uspela i ona je za sva vremena. Potpuno svi pravi. A isto priča, ono, bude prođe i već ne znamo juče šta je Ana Nikolić pevala. Upravo. Kao milion dolara sad to. Moje zapažanje... Zovut me obara, i to, više od toga ne znamo. Moje zapažanje je sve pesme koje brzo dođu, i zapamte se brzo, veoma brzo i odu. A koje sporije, po 5-6 meseci traju dok uđu, da dođu do slušalca i do gledalaca, one dužnost, sigurno. Pa nije džabe, polako, ali sigurno. Ali su hitovi iz nekih 60-ih, 70-ih godina neprevaziđeni. I prva ljubavna erotska, kafu mi draga i speci, u prvoj strofi, a u trećoj da... Sedneš pa da legneš kraj mene. Ne znam misliti to. I to Cune Gojković. I Cune Gojković, da. Ne, aranžmanski su to stvarno urađeno. Dobro, Sevdah je takođe posebna priča, naše stare gradske Niške takođe, ali i one, to rekao smo malo pre, izvorne etno pesme. Mi nemamo razlog od toga da se stidimo. Bojim se da smo se u jednom trenutku istidali te muzike i tih pesama, sada na sreću ne. Dobro, prođe vreme pa ponovo to doživi svoju neku pravu verziju za slušanje. Koje su tvoja najlepša ozrena iskustva iz novinarske, voditeljske karijere? Ti nisi bio klasičan, jesi voditelj, ali si bio i reporter, i novinar, i ono, multipraktik. Za sve. U radiju. I, je li ti kao ja produciraš, montiraš priloge? Sve radim. Bravo! Od snimanja do emitovanja. Od snimanja, brate, tako. Utisaka je mnogo, tih uspomena je mnogo, mnogo i ljudi koje sam upoznao, zahvaljujući radiju, sa kojima sam bio. Ali nešto što ostaje kao trajni dokument meni u glavi, evo ja ću to ovom prilikom da se setim, to je paljenje Svetonikovske crkve. Ja sam prvi stigao tu, počeli smo program, pozvala nas je slušateljka, samo nas obvestila. Taj prizor mi ostaje za sva vremena. Onda prvi sam uspeo da oca Kiru čujem na Hilandaru posle požara telefonom. To je prva informacija koju je Srbija dobila odmah posle požara. Eto, to su neke stvari kojih ja nikad neću da kažem da se ne mogu da setim. Setim se toga, a bilo i loših stvari. Kad me pozove čovek
i kaže, rodilo mi se dete, ti si objavio preko radija, mi smo imali onu rubriku, rođeno je toliko beba. Ja sam objavio da rođeno toliko beba i on kaže, ja to pamtim već 10 godina. Ili kad smo imali emisiju Želje, čestitke i pozdravi, Boban to zna, pa subotom i nedeljom čitamo po 5 sati. Ali tada se vodilo računa, pa na spisku postoji spisak sa pesmama, nije moglo, jeste, šta ti želiš. Ali pa ste, po spisku koliko ljudi je, tad, koliko imena smo izgovarali, Više i ja smo često to, Više Beri Lažić, čistali zajedno i kad je neko slavlje, kad prođe 10 godina, onda te sretne čovjek koga ti nikad nisi video i on kaže, ti si mi čestitao rođenje sina, ti si ovo. Kako je to dobro? A mnogo je... Ali imali smo dovoljno prostora, imali smo program od 8 do 12, ne govorimo jutarnji, nego prepodnevni program Radio Niša, sa mnogo, mnogo rubrika. I ti si lako, mogao da slušaš i da budeš u svakom času informisan. 4100 ljudi je govorilo. Hej. 2007. godine, u jutarnjem programu, kad smo uveli kompjutere, naravno imam kompletu tu dokumentaciju, čuvam sve priloge, za godinu dana 4100 različitih ljudi je govorilo preko radija. Samo u jutarnji program. E, od 6 do 12? Ne, od 5 ujutru do 9. Tad je išao jutarnji program. Od 5 do 9? Da, ustajanje u 4 obavezno. A ponekad, kako, 4? A ponekad kad zakasnimo, trčimo... Dugo si mi bio enigma. Sa patikama. Ja nikad, ovaj, Žiko, ja nikad neću moći da zaboravim Toma Santrač. Da. Naš prijatelj, naš kolega. Da. I na početku baš karijere, kad sam snimio prvu ploču, i Toma kaže, jel može da dođeš negde, kaže, oko... Možemo samo jednu. Tu anegdotu dostavimo posle reklame, jer imamo obaveze i ono je zadnji čas da vidimo reklame. Nije, samo da kažem, jel može da dođeš u 6 u Na radiju, da, u 6? Na radiju. Mogu. Reku može. Mogu, naravno. U 6 sati. U Mrkli mrak, ajdem u Radio Niš i reklamiramo prvu ploču. Ali sreća, znaš, koja je duševljena. Tad je radila elektronska industrija. A ljudi idu na posao. Sad je najgledani jutarnji program u periodu od 7 do 8. Tako. Posle 8 ide zatišje, ispitivali smo to. Žiko, od ovoga se živi. Ostajemo, tako je, tako je. Hvala, dragi prijatelji. Širom otvaramo naša vrata za sve vas koji bi želeli da se oglašavate našoj televiziji i raduje nas što je oglašivača, sve više, što je vas koji verujete u moć ovog našeg programa i televizije. Budite sa nama, za 3 minuta se vraćamo u program i obavezno gledajte reklame, čućete mnogo toga pametnog. Hvala vam, dragi prijatelji, što delite vreme sa nama. Ovo je naše veče, televizija Zona Plus. Ovo su moji gosti, uvek dobro raspoloženi. Nekako, Ozrane, s onim temama iz rubrike Crna hronika, jesmo ga malo, i dok su išle reklame, umračili, što se kaže. Mnogo toga smo videli u našoj profesionalnoj karijeri, mnogo tužnih scena. Ja se ipak mnogo radije sećam onih lepih događaja, da je mnogo više mladih nasmejanih lica, da je neki događaj koji je udahnuo neki novi život ljudima. Koliko je toga bilo u tvojoj karijeri? Pa evo, krenut ću od štafete mladosti. I šta? To su bili doživljaj i sama priprema, i te scene, i maske. Da, pošteno bilo i radosti u to vreme. A onda ću pomenuti i omladinske radne akcije. Ja sam mnogo godina, sve vreme dok je trajala Niška radna akcija, ona je bila jedna od najboljih i najvećih u Jugoslaviji, ja sam sve vreme tamo radio na razglasu Studio M. Prvi dobijao uniformu akcijašku. Družio se sa toliko mladih ljudi. Pazite, 10 brigada u jednoj smeni, po 30, 50 ljudi iz svih krajeva Jugoslavije. Moj blok i danas je pun tih imena i telefonskih kontakta. Čuvaš sve sveske? Sve čuvam i sve kontakte. Je lepo pisano, sve pedantno? Krasnopis čak. Krasnopis. Jer... ja sam od Odera to naučio. E, tako. Ja od 95. godine imam rokovnike sve do sada što sam radio. I svaki dan nova strana. Meni su... ovi diskovi puni. Jednog dana pišu memoare, Bože zdravlje, ako nas zdravlje. Da ćemo pisati, ali to je bogatstvo. Ja, na primjer, imam preko 30.000 telefonskih brojeva ljudi sa kojima kontaktiram, sa kojima sam održavao konekciju i održavam tu vezu. Tako da, eto, to su te neke uspomene. Akcijaški dani su neprevaziđeni. Bilo simpatičnih slika, bilo ljubavi. Isto je bilo. No, bilo ljubavi ili ne? Ma bilo i rada, da vam kažem. Bilo i rada i ljubavi. Toliko se radilo. Ti mladi ljudi su stvarno radili, to nije neka izmišljotina.
nego su oni ceo dan radili, uveče zabave, druženja, ovo što i buduća legenda. Radi, to su oni radili. Dobro, vi radite, stvarate, ima ljubavi tu, ima drugarstva. Naravno, evo već počeli da komentarišemo kao što... Simpatija, ovo... ima simpatija, kakve ljubavi, simpatija. Ma de, pa kakve, znaš kako, nikad nije ni rano, nikad nije ni kasno da kreneš tako nečim. Tako da, ako ti misliš da možeš da istraješ u tome što radiš, naravno, da ako ti stojiš iza toga, to je tvoje. To je jednostavno... Ali oko vidi, Žiko. Šta će? Dalje, mlado ili staro, nije bitno, ono vidi. Ono vidi, možda se koprcamo, da bežimo, da se pravimo, ali oko vidi. Da. Kako, jedna... Bitno da smo normalni. Šta se ono kaže? Srab, kašalj i ljubav, to ne možda sakriješ. Da. To je uvek. Je li tako? Vi će se počeškaš malo. Dobro, kako su tvoji planovi? Za dalje? Za dalje. Trenutno sam dosta aktivna na univerzitetu. Što se tiče ostalih akcija, ne stajem. Znači, pratim sve akcije, kao što evo, pomenuli smo torte sutrašnje. Pratim sve akcije, na svim događajima se trudim da budem. Ne iz razloga da me ljudi vide ili da kažu, ona i ovde, da kaže, gura se, ćuška se, da bude tu, da bude viđena. Ne, već zato što meni znači. Dođem, upoznam ljude, stvaram kontakte, kao što je Ozren rekao, stvaram kontakte da... Uspemaš da održiš te kontakte, da se čuješ barem? Naravno. Pomože ti ovaj... Face... Mimo toga, mislim da sam ja više sklona ranim onim događajima, telefon, pošalje SMS poruku. Živa reč isto, mnogo znači živa reč, mnogo više nego bilo koji drugi kontakt. Iskreno, nisam toliko sklona internetu, lakše mi je pošaljem SMS poruku, pozovem telefonom. Pozoveš telefonom. Nego bilo šta, ajde da izađemo, vidimo se, lepo popričamo, a ne sad ja ću da ti pošaljem poruku pa da mislim preko interneta da li ti je to stiglo, kako ćeš ti da reaguješ ili bilo šta. Sve to te ispunjamo o čemu si nam govorila. Kad sam pričao o planovima, razmišljao sam i o pozivu kojim se baviš, ali razmišljao sam i o nekom hobiju. Malo pred smo mogli da čujemo te zanima i sport, i muzika, i umetnost, i kultura, i organizacione stvari. Postoji nešto se kristalistalo, nešto čime bi posebno želela se baviš? Pecanjem, na primjer. Pecam inače, u slobodno vreme. Da, u slobodno vreme, pošto ja imam mlađeg brata koji baš nije sklon tome. Redovno idem sa tatom na pecanje, tako da je to jedna zanimljivost. Čudovno. Bogom je stvarno čudo deteta. Ajmo odgovor na pitanje. Pre nego što krenemo dalje... Sport, da, ne više? Ne, u sportu više nisam, nažalost, zbog povreda, ali nešto od hobije koje pratim sa tatom, tata je filatelista, ja sam numizmatičar. Tako da, eto, nešto što ljudi uopšte ne očekuju da čuju od mene. Čitaš knjige? Naravno. Knjige su uvek prisutne, mnogo obogaćuju knjige i nekako izgubiš se, to je tvoje vreme. Koja ti je najdraža para koju imaš? Najdraža para? Novčić? Zašto nisam razmišljala o tom? Jednostavno, sve su mi posebno dragi jer čuvam. Meni je bilo ono 1000 evra. Da, dobro, to naravno. Skromno. Ali skromno, skroz, u potpunosti. Mesečno, mislim ono. Nije isključeno i nedeljno i to je skroz pristupačno, onako prihvatljivo i nedeljno ta para ne bi škodila. Znaš kako, plan za dalje. Ne planiram toliko daleko. Ono što kaže faktor iznenađenja i ono što splet... da kažem, srećnih okolnosti, ono što mi se otvori kao priče tom trenutku, rado ću da je prihvatim. Šta gotovo bilo, rado ću da prihvatim, da radim, da učim, pogotovo kad treba da se uči nešto novo, pogotovo kad treba svoje znanje da obogaćujem, to je nešto najbitnije. E, to mi se dopalo. Da učiš, i čitavog života učimo. Da. Sve mogu da ti uzmu i da te pokradu. Iz glave nikako. Glas, znanje i stečeno iskustvo nikad. Pomenuli smo pare. Ima li danas pare u muzici kao što je nekada bilo? Šta da kažem, pare kako dođu, tako odu. I čovjek ne treba da se toliko, da bude rob para, barem ja nisam. Ja sam shvatio u životu da je najvažnije da čovjek živi opušteno, bez stresova i normalno da živi. To je po meni bogatstvo. A pare kako dođu, tako i odu. Kontakti, prijatelji, uspješ da održavaš sa, aj kažemo, prijateljstva sa ljudima sa kojima si neka drugova po bivšoj Jugoslaviji? Pa... Dosta se je iskreno, svako ode u nekom svom pravcu. Nema više ono karavan, hit parada, folk parada, autobusa, pesma leta. Pesma leta. Pesma leta, da, pa koncerti, pa čuda. I iskreno, dosta se to promenilo. Što me gledaš, Kube, zaboravio si za to vreme. Partizan od 1-0. Dobro. Može, dobro. Idemo dalje. Ali tako, to, otprilike od prijatelji neki stari koji su zaslužili
da budu i dalje prijatelji moji, i ja njihov, i dalje smo kod. E ti nedostaje ona priča, Karavanska, o kojoj smo pričali, hitovi leta, sve to. Imali ste vremena i vi međusobno više se družite, poznate? Kako da ne, ja sam na nekoliko tih turneja išao, to je stvarno bilo interesantno, svaki dan, drugi grad. Ko je bio najzabavniji iz te ekipe? Kažu Lepa Lukić i Jera dok su bili mlađi, ovaj. Ili Topalko? Da, to su uvek bili interesantni ljudi, i Bora isto, Drljač, on je uvek bio za zabavu. Bio ono, lud bi uvek, što bi se rekao, pozitivno sad, sad je Bora i sad, evo sad kad smo bili na snimanju, Bora je zasmejavao sve i publiku i nas i... Uvek takav. Da, i Rade Jorović, i Goca Lazare, svi su duhom super. Kakav je to hit bio, nisam ja čuo 10 godina sigurno, Rade Jorović, u vojničkoj uniformi. Žene vole oficira. Žene vole oficira. Da. To je bilo tako dobra narodna pesma. Baš onako, naklonim se, znam, kaže, i namignem. Ne mogu se setiti sad tih reči, ali to su te narodne pesme, zaista. Šteta je što mnogi nisu, nažalost, preživele. Čekam da pozovem na pevam. Da pevaš. Jer znaš što tu pesma? Jer znaš stvarno što tu pesma? Bobi, znaš ti tu pesmu Žena vole oficire? Pa čuo sam, ali manje, ovaj, možda i mogu da otpevam, ali nije u mom stilu, ja ne pevam, većinom kad pevam, pevam ono što mi leži i... Više sto ljubavne pesme, ne te šaljive. Više ljubavne i više tako orientalne sa tim nekim prizvukom, šta znam, juga, pa, dobro, pa jest. Balade i tako da, nisam za te dvojke, takozvane dvojke, mogu, ali ne... Ne vuče me toliko. Pričat ćemo kasnim iskustvima iz Burleske. Mi se vratimo ovaj, nekim aj stvarima koje takođe čine život. Ok, pored posla kojim se baviš, a i sada kao i pre ima puno, to je novinarstvo, Juri trči, sklapa i montira izvešte, postoji nešto što te posebno čini srećnim. Pretpostavljam da imaš neki hobi. Hobi ne stiže. Ali da... A nešto voliš, da pečeš rakiju? Da, to samo septembra meseca. Da. Srećnim jer čini porodica. Dobro. Porodica i taj mir, saradnja, poštovanje međusobno, da su momci završili te obaveze koje su imali, učenje, studiranje, čekaju posao naravno, ali... I savjetuješ da krenu tvojim stopama, budu novinari? Ni jedan ni drugi nisu. Neće. Jedan je otišao na medicinu, jedan je otišao na neku drugu nauku. Pa jednostavno nisu rođeni za to. Oni vole to da gledaju kako ja to radim, ali ne bi oni to da rade. Neka, hvala tata, samo ti radi. Bože zdravlje 2019. godine, to se približi, Boga mi. Mora je daleko, Žiko. 2006. Lola, za 3 godine više nećete slušamo na Radio Beogradu. Ma nek smo živi i zdravi, samo zdravlje da bude. To je najveće zadovoljstvo. Dakle, porodica... Nešto, futbal, sportske aktivnosti, pratiš Ligu šampiona? Ja sam pratio futbal samo do onog trenutka kad su Dušana Bajevića, ne znam da li znate tog futbalera. Igrao za Velež, kako ne znamo. Ja navijao za Marić, onda... BMW, Marić, Vladić, Bajević. Vladić, igrao je tu i onaj... Halil Hodžić. Halil Hodžić, Bakit Halil Hodžić, pa Blaž Slišković, kako da se ne sećemo Veleža. Onog trenutka kad je Bajević... igrajući se za reprezentaciju u Grčkoj, napravio jedan prekršaj pa su ga izbacili sa utakmice. Od tog trenutka sam prestao da pratim. Ja sam isključivo bio navijač Veleža i Bajevića sam i lično upoznao i bio prijatelj s njim i tako. Kad je on prestao... Nema više Veleža, sad ima široku prijatelj. Nema više ni onog Radničkog u to vreme. Nema ni stadion onog više pod Bijelim Bregom, jes tako bi se zvao? Da, pod Bijelim Bregom. Stadion pod Bijelim Bregom. Bio to lep stadion. Evo, gledam sad neke fotografije onako s vremena na vreme. Bilo je to sjajna liga. Jugoslovenska liga. Naprimer, Vreme sporta i Razonode u to vreme ko je slušao. Ne znam da ste imali prilike. Ja sam obožavao onog Slavonca da slušam. Predrag Knežević, kad je uključivao sve stadione, prvo ti reporteri, ja sam od njih učio slušajući ih. U to vreme još bio i... Ne sniša Miodrag Nikolić. Da, ili Dragan Dimitrijević. Ili Dragan Dimitrijević. Tako je. Radive Marković, Marko Marković, Jordan Ivanović. Jordan Ivanović je, na primjer, u jednoj minuti govorio 60 rečenica bez da ponovi jednu reč. Da je dva puta bilo. To su bili reporteri. Na primjer, ja se toga sećam i tu je gotovo. Sad SOS kanal nešto radi, uključenje sa stadiona, ali nisu ti reporteri
bar po mom. Ja volim Aleksandra Stojanovića na javnom servisu, slušam i on mi je, on to savršeno radi. I tako, eto, to je to. Šarenca, naravno. Da, Šarenac. E, dobro, zadržaj Radio Beograd. Uvek ima neku sportsku, ajde kažemo. Ima Bigovića, ima Maletića Slobodana, radijske reportere. Radio je, pazite, praviti sliku ljudima kad radite prenos. To je nešto drugo i komentarisati sliku koja se već vidi. Morat ćemo već je 9.23, pa ćemo neke stvari da ovako ostavimo za drugi deo emisije. Pitaću, naravno, i moje goste, gde ćemo i šta ćemo za novu godinu. Govorit ćemo malo o Nišu, o onoj lepšoj strani Niša, onome što bismo želili da menjamo. Pitaću vas, naravno, i za politiku i za neke vrlo aktualne stvari. A ćemo malo i kroz tu oblast. A, dragi prijatelji, ostanite sa nama. Laka panela. Ima reč, još jednu stvar slušamo, pa će Boban posle još malo da nas narodnjacima ovako razveseli, mada i pop rock. Slamene zore. Ne? Slično, bravo. Zbog košulja. U Zenicu, kada pođem ja, veče zrotova, kružni sudija rekao 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Kružni sudija rekao 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Dužna je moja sudbina, ženu mi, Gređo Kakija. Gređo Kakija presudila mužakija, ne razumiješ gde to druže sudija. Gređo Kakija presudila mužakija, ne razumiješ gde to druže sudija. Žabe tu priču. Zenicu mrzim svaki kamen tvoj, tebe ja mrzim život svoj. Ko preživi 12 godina kapeno Zenica, taj je pravi kačija. Ko preživi 12 godina kapeno Zenica, taj je pravi kačija. Hvala Žiko. Raduje me jedna istina, kapenom vratit ću se ja. Ali Kakija nikad neće sa bara, sa bara se niko ne vraća. Ali Kakija nikad neće sa bara, sa bara se niko ne vraća. Ništa nije to slučajno. Tamara, gde ćemo za novu godinu? Tamara za novu godinu radi. A gde radi? Tamara radi kao animator za decu. Gde? Kako? Ovog puta u Čairu će biti program za decu od 2, a posle toga putujem za Knjaževac. I tamo? Između ostalo, bit će program za dečicu. Biće, pošto radim inače već 4 godine kao animator za decu za Draganu Plavšić, bivšu glumicu našeg Narodnog pozorišta. Svakog vikenda radimo neke radionice sa klincima, ne znam, Minnie Mouse, klovnovi, Mickey Mouse, Peppa Prase je dosta aktuelna, tako da pratimo dosta crtaća. A doček nove godine? Radim, baš za doček nove, baš za doček nove godine. I La Campanella radi, i Žika radi za doček. I, na i Boba radi. I Boba radi, Sofija. I ja radim. I neće ovdje. Šetat ćemo gradom. Svi radi. A onda ćemo posetiti ginekološku kliniku da vidimo... Znači, jedini ti nemaš tezgu. Ne. Jedini ti nemaš tezgu. Zna, pravim ćemo. Ej bre, okej. Ali kažete nešto. Ali dobro. Znači, tako, reporter u toku noći. Tako je, noć. Ima to svoje čari, veliko zadovoljstvo. Meni je jako žao što, nažalost, poslednjih godina nema to onu draž kao što smo nekada, ajde kažem, pre 10 godine radili. Ja sam znao sa jednom reporterskom ekipom, sa snimateljem, najmanje 10 do 15 mesta u gradu dobiće. On to ja uradim, ali sad. Preselio, nažalost, u studio. Krenuli smo od železničke stanice, slikali ljude, i bilo je tamo putnika, bilo je više železnička, autobuska, pripreme, cvećere, radnje, autobuska stanica, centar, ugao, upadali smo u kuće. Meni je jako žao što danas nema tih televizijskih. Mi dobijemo satnicu danas,
gradonačelnik je tu, predsednik tu, taj tu, po spisku i to se prati. Nekad je bilo čari, do duše, nekako su bila druga vremena televizijska. Ako bi što želo, to je da mi se desi jedna takva noć, ali... Žiko, treba se resetovati. Treba stalo prihvatati. To mi je tuga, pošteno rečeno, što nema više takvih reportaža i priča. Pa nema, ali svako vreme... Televizijski? Da, svako vreme nosi nešto svoje. Ja, eto, od neke tamo 2002. pokušavam da se svakog dana, kao na starim tranzistorima kad neće da hvata pa resetujemo, da svakog dana sebe malo nešto promeni. Nešto novo, nešto drugo. Tako je. Jeste, i da se promenimo i jednostavno shvatimo trenutak. Mediji preživljavaju vrlo, vrlo tešku krizu, nema para, definitivno. Ma ja nisam sanjao da ćemo imati mlade ambasadora u Nišu, verujte. Kako? Da ćemo imati mlade ambasadora u Nišu, ni na kraj pameti. Ali je to, eto, novi pelcer. Pa još toga dosta novog... Šta je ono što ti se sviđa u Nišu, što se dešava? I šta je ono što bismo da menjamo, da izgleda drugačije nekako? Prvo, ja bih od onoga što bi Niš trebalo da ima. Niš ima svoju priču, ima svoju istoriju, ima ljude, ima institucije, ima svoje krajeve koji su prepoznatljivi. Trebalo bi da ima jedan kutak u kome će bilo ko da dođe u grad moći da svrati, da pronađe ime Bobana Zdravkovića, obeležio jedan period. Ime nekog od naših akademika... Kamerinca, 50 godina proslavio. Nekog od naših akademika, imamo ih. Imamo ih. Nekog od književnika. Da svako ima neki svoj prostor, ali da tu bude i Šećer Mala, i Palilula, neka improvizacija, neka minijatura, i da možemo tu da sednemo, da provedemo ljude, da se ljudi slikaju. Jer samo pogledajte Čapa i Kalča. Hit. Hit. I to su osporavali. Mislim da mnogo robujemo takozvanim društvenim mrežama i mislim da je na sceni kreiranje javnog mnjenja, lažno kreiranje javnog mnjenja putem nekih komentara. Dakle, ako sednemo da pratimo nišku stvarnost na internetu, na TV-u, mi smo rekli, ljudi, nadrljali smo, da ne upotrebim drugu reč, sve je crno. Onda izađeš u narod, a ja, hvala Bogu, svakog dana delim svoje vreme sa narodom i smatram to svojom obavezom, novinarskom i poslom, vidiš da nije sve tako crno. Jednostavno, neke stvari nisu jasne. Ok, pretpostavljam da si saglasan sa mnom. U gradu ima i života, ima i dešavanje, ima i radost, ima i sve to. Ima inicijativa, osporavali su taj spomenik, dizali su dževu i oko toga. Imali smo sjajnu ideju da se na platovu, ispred Narodnog pozorišta, ne sklanja ničiji spomenik da se upisuju imena, uklešu imena. Naravno, propalo je jer je napravljena kampanja da ko zna šta će tu da se radi, će se primenuje spomenik itd. Mislim da ne treba robovati tim stvarima. E sad da ne pričam samo ja, ajde, vi. To je vrlo često običaj, pa kaže... Pa da, treba... Kaže moja mama, pa pusti malo goste priče. Da. Puštam goste. Ali kad lepo pričaš, mi volimo da slušamo. Mi se slažemo. Ajde, delimo mišlje, kao tribina neka. Jeste, to treba. Drugo, ove mlade ljude treba koristiti maksimalno. Oni nose te ideje. Njihovo vreme dolazi. A mi ćemo se uklopiti. Zašto? Ne mogu oni ništa loše da nam urade. Oni mogu samo nešto novo, dobro da donesu. I ja kao penzioner da mogu kasnije da prošetam gradom i da kažem, evo. Ja sam nešto možda kreirao svoje vremeno i hteo. Oni nek sad to radi. E to je onaj osmeh. Kad ja vidim njih, poslednji put smo se videli ono, Sokačeto, Balkanskoj ulici, imam tu sreću. A prijatelju, srce mora ti bude puno. Ja sam tu došao onako čisto da vidim... Znate kog ima redi, tad bio srećan. Ma vadi kameru, slikaj, kad ih vidim nešto da rade, neko zelenilo, neka plovila, dođi i slikaj, podrži to. U pravu si, apsolutno. Nije nam mrđava toliko omladina koliko nam se čini, da poroka ima, nažalost, i mi smo odgovorni svi za to. Ali da moraju, ovakvi moraju da vuku i one koji su kući. Ovakvi moraju da sede na ovom mestu, u ovom kanavetu. I da vuku one koji su kući, da ih izvlačite. Tamara, ajmo neke stvari, čuli smo, pričat ćemo o tome šta bi da menjaš, onako šta ti se ne dopada, sjajan predlog. Tamara, šta je po tebi ovako najpotrebnije u gradu, što bi tebi i tvoje vršnjake zadovoljilo? Teško pitanje iz razloga što ja više sebe ne mogu da svrstam u grupu mojih vršnjaka po nekom iskustvu. Po nekom iskustvu, ne samo da kažem, ono što meni, da kažem, fali u ovom gradu, ja nađem uvek.
Ali ono što mladima generalno fali, svi pričaju da im fale neke informacije, da im fale dešavanja u ovom gradu. Ne, ne fali ništa od toga mladima. Mladima fali da izađu iz kuće, mladima fali da sastave interneta, da izađu napolje i da vide šta mi imamo. Generalno, naš grad kao grad je mnogo lep i mnogo lepih stvari ima u ovom gradu koje treba da se vide, znaju i nauče. Mladi ne izlaze. Izlazu jeste, izađu uveče kafić, kafana, lepo i to, ali treba da izađeš u toku dana da vidiš šta je radost, da vidiš, eto kao što je bila Balkanska ulica. Jeste, to je bila grupa mladih ljudi koja je došla. A gde su ostali? Gde su ostali koji će sutra samo da pročitaju tu vest? Ok, ja sam tu i ja to pratim, ali samo zato što mene to interesuje, samo zato što ja težim ka tome da te informacije ne dobijem putem interneta, nego odem i vidim, da budem deo te cele priče. Treba da izađu napolje, treba da vide tako nešto. U suštini, ja kao pojedinac težim ka tome da pomognem njima, ali ja sama to ne mogu. Ima dosta mladih teži ka tome. Sva ova udruženja u kojima sam uključena, Savet učenika srednjih škola, dosta teži ka tome. Imamo trenutno projekat osnaživanje mladih kroz učeničke parlamente koji je prošao od strane ministarstva, koji osnažuje mlade kroz parlamente da se uključe i da njihove probleme iskažu negde, da dođu i kažu, e, mi imamo taj problem, pomozite nam da ga rešimo. Kod koga da ih uputimo, kome da kažu oni što njima fali, kako da oni izađu i da se njihov glas ipak čuje. Ovo mi se dopalo da izađu iz kuće, da isključe telefon i internet. Pre nedelju dana isključio sam telefon na 4 dana, prošao kroz predivnu Pećku Rugovinu Klisuru, video neverovatnu Bistricu, boju vode, prevaljivo serpentine, gledao pećine, gledao i stena kako izlazi voda, gledao divne ugostiteljske objekte, vikendice, zatim krenuo Prokletijama, savladavao put Čakora, videli u snegu medveđe tragove, pratili te tragove, doživjeli neverovatnu sreću i umor i sreću, i ta 3 dana su bila najljepša 3 dana. Borio sam se sa samim sobom, sjedinjavao sam se sa prirodom i video sam da mi nije niti glava zabolela i shvatio sam tek tada koliko su neke stvari koje nas nerviraju ovde potpuno beznačajne, imaginarne, nevažne, a kojima se mi bavimo kao da su problemi od kojih zavisi život ili smrt. Nije Džeko, tako. Svaki dan koji osvane je novi dan i treba ga iživeti maksimalno. Iskoristiti ga do grada. Tako je. Mladi ljudi, to što ne zna, nema posla, jeste nema posla, bit će ga. Ne može to da traje vekovima. Ali treba biti zadovoljan sa onim što imaš. Naravno. Ja sam zato srećen sa mojom porodicom. Da razumeš da si u takvoj situaciji i treba je preskočiti. Doći će neko vreme, jer točak se stalno okreće. Bobi, ko je tvoj hobi? Moj hobi je u poslednje vreme tenis. Onako rekreativno sam naučio solidno da igram i baš je super. Imam prijatelje. Da, ali više ne. Veoma je zabavan sport i manje povreda ima. Veoma interesantan i tako. Koliko imaš vremena za taj sport? Koliko imaš vremena za prijatelje, drugare? Pa kad imam vremena, onda imam mnogo vremena. I previše. Ali kad pevam, kad imam dosta pevanja, da vam kažem pravo, nemam mnogo vremena. Jer je dosta naporno i putovanje i to su sve relacije neke po 300-400 km i treba malo vremena da se čovjek odmori od toga. Koliko znači porodica, koliko znači mir? Koliko znači, ajde kažemo, rođaci? Pa šta da vam kažem? Ja, podržavaju se to. Kod mene nema nekih burnih događanja, tako da za sada je sasvim... Rođac je draži novac na zajem. Ne draži na zajem, pa lepo greće. Još uvek. Šta je ono što ti se dopada u Nišu? A šta je ono što bi da menjaš? Pa evo sad moram da kažem da mi se sad baš dopalo ove večeri nešto veoma, veoma mnogo. Nisam i očekivao. Upravo to što je rekao Ozren i ti što si rekao i ova devojka mlada što je rekla. Baš mi se to dopalo što ipak ima ljudi koji misle nekako dobro ovom gradu. Da se nešto, što bi rekao na niški način, ne bi mnogo pričao, ja mislim da ova emisija je zabavna. Kaže na niški način. Na niški način, ja nisam došao na ovaj svet da ga opravljam. A ti ljudi koji treba da malo što se tiče kulture, da ga opravljaju, da ga malo opravljaju, neka se malo zamisle. I to kažem ovako, vrlo ponosno i direktno. A oni će se naći sigurno. Da im kažemo, opravite ga, bre. Opravite ga, mi smo tu da vam pomognemo u opravljanju. Ljudi,
Mi da batalimo ovu politiku, da vas pitam, da li pratite, ne pratite. Batalit ćemo one ružne stvari, jer ove večeri našem gradu posvetili smo najlepše misli i emocije. Divanje ovog grada. Divanje ovog grada. Verujemo u njega, verujemo upravo u ovo što se zove mladost. To je... A i mi, malo matori, sredovečni i pred penziju, za malo, će pripomoglemo. Ma dede je tu. I dede je tu. Ljudi, hvala vam puno. Meni je bilo jako prijatno, uvek mi nekako nije jasno kako je moguće da sat i 40 minuta proleti tako brzo, krenuli smo tačno u 8. Još jedan blok reklama, pre samo kraje i onda ulazimo u finiš i boga mi, Boban će pre moje odjeve da zatvori, u stvari posle moje odjeve da zatvori emisiju najvećim planetarnim hitom. Pojavi se duga posle duge kiše, a pre toga reklame. Naše veče, gledajte nas i sledećeg četvrtka, svečano najavljujem ekspediciju koja se sada nalazi na putu do Skadra, koja pešači od Pećke Patrijaršije i prevaliće 250 km. Imao sam veliku čast i zadovoljstvo da 4 dana provedem sa njima. Mnogo što šta smo i snimali, mnogo što šta se dešavalo. Dakle, ovde u studiju biće mesta za 20-ak ljudi. Dobro, preterao sam malo, 2-3 čoveka gore-dole. Dakle, sledeće četvrtka, ekskluzivno gledat ćete na televiziji Zona Plus i u emisiji Naše veče snimke sa ekspedicije Putevima slavnih predaka i poželjet ćemo ovako, srećan dolazak u Skadar i srećan povratak kako mojih drugara iz ekspedicije, tako i srpske zastave gvozdenog puta koja nas je pratila tokom čitavog ovog marša. Za kraj, kao što smo najavili, Boban Zdravković, planetarni hit, možda tako da se kaže, pogledaj u nebo. Hvala vam i prijatno. Otišla si jednog dana, Žiko. I da kažem samo, srećni svim praznici, svim ljudima dobre volje. Otišla si jednog dana. Otišla si jednog dana i odnela naše snove. Sad se vraćaš uplakana, da li te to prošlost zove? Otišla si jednog dana i odnela naše snove. Sad se vraćaš uplakana, da li te to prošlost zove? O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san. Ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san. Ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. Sreće svima sija, tebi sreća, meni suze, zar sam krivac samo ja? Jedan daje, drugi uze, sunce sreće svima sija, tebi sreća, meni suze, zar sam krivac samo ja? O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi moj san. Ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi u moj san. Ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. Thank you.
mene, mene ne dolazi, ne dolazi u moj san. Ne budi me svake noći, zbog tebe sam nesrećan. O ne, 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 ne dolazi, ne dolazi.